Đus, čujemo li se? Čujemo se. Da te pitam kako si? Jebi ga. Kad ode kralj, kako može? Neka mu laka zemlja. I... Čuti. Čast mi je da sam bio gost na njegovom zadnjem koncertu na Tašmajdanu. On je čovjek kog ja kad sam upoznao, bukvalno upoznao sam ga tako što me zagrlio i plakao u tom zagrljaju, ono, sa mnom ja sam bio onako u čudu, ali tad sam sreo čovjeka koji je prepun emocije i koji je to mogao da iznese onako najjače. Imam ja više očeva, ali on je sigurno jedan od njih. Mislim, znaju svi da imam i sliku pored kreveta ovdje i u realitiju. I molio sam svake noći da mu bude bolje. Jednom kad sam bio u Ljubljani, došli smo u hotel i recepcionarka kaže, kaže, Sinan Sakić je u toj sobi. Ja ono s flašom rakije kucam na vrata, ono Sinan otvara sa flašom badela, uđem u sobu kod njega, ono, i sjećam se ko juče, ono, ja mu puštam iz telefona moju novu pesmu Sudbina, on meni pušta njegovu novu pesmu i kaže meni Sinan, brate, to je to, pa mi smo ulica, znaš, i kad je on meni rekao mi smo ulica, tog momenta sam ga, ono, znači, odvojio od svih, ono, i u Novom Sadu, znači, pored toliko ljudi i tih separeja i rezervacija i para i šampanjaca, on opet, on kaže, Đus, dođi na binu pored mene i otpeva mi pesmu na bini, a to niko ne može da plati, razumeš, od jebem ti pare, jebem ti sve, razumeš, to oko čega se svet vrti, a za mene i za ljude koji imaju tog srca, sve se okreće oko ljubavi, a ne oko materijalnih sranja. Hvala Happy televiziji što me, ono, više puta, da kažem, ispratila i kad sam tražio neku pesmu i što ste mi sad ovo saopštili. Jeo te, koji je on kralj? Koji je on kralj? Zauvijek. Kad s nekim možeš da ćutiš, satima, danima, kad ste razdvojeni, udaljeni kilometrima, hiljadama kilometara, da osjećaš da ste uvijek zajedno, razumeš, da ta daljina ne postoji. Šta da radim? Ja vam kažem, za mene on nije otišao. Tu je.